Da li su to saveti koji si dobijala od Jasne Đuričić na Akademiji u Novom Sadu, jer ti si završila kod nje na klasi? Da. Koje savete pamtiš njene i dan danas ih možeš reći slobodno koristiš i primenjuješ u svom poslu? Nešto što je meni veoma značajno i prelepo što nam je ona dala u taj amanet znanja jeste ta etika glumačka. I to što nas je uverila u to da ako si dobar čovek, bit ćeš dobar glumac. Ali ne možeš biti dobar glumac ako nisi dobar čovek. I da se na sceni sve vidi. Tačno. I ja se time vodim. I nekako me taj njen postulat održava i privatno i profesionalno. I to te gura kroz život i kroz uloge. Šta je tebe oblikovalo kao glumicu? Pa ja bih rekla da je negde ključ i jezgro to moje detinjstvo. Koje je bilo tako jednostavno. Te gluma ti dozvoljava i da budeš neko drugi. Kako teku pripreme? Evo sad možemo, aktuelna je serija Tunel na Superstar TV-u pod pokroviteljstvom Telekoma Srbije. Igraš Minju Kovačević, jel da? Kako si se pripremala za ulogu te psihološkinje? Da, mladog psihologa. Ta uloga mi je donela upravo taj moment da sam u jednom momentu osetila baš da sam porasla. Jel da? Ali to je zahvaljujući toj ulozi. Kad sam dobila poziv za casting, rekla sam, ovako jedan glas u meni mi je rekao, pa ovo je super da ti porasteš kao ličnost. Jer je to uloga koja je odgovorna, koja je društveno korisna, koja živi jedan zdrav život, koja želi da spasava tuđe živote, koja svoj život daje za tuđe živote. Tačno. I ja sam rekla, jao, molim te, Bože, samo da dobijem ovu ulogu. Molim te. I dobijem je, nakon mesec dana castinga sa Petrom. Dobijem je i ovako sam, ja sam obećala sebi da ako dobijem ovu ulogu, da ću u potpunosti promeniti sve svoje životne navike. Zarad te uloge. I tako i bude. Potpuna odgovornost, disciplina, usmerenost, fokus. I sve to idealno, ali u jednom momentu kao, ok, ja sad osjećam to življenje savršenog života. Ali nije mi jasno, nešto nije kako treba. I sad i prolazim kroz scenariju i sve to super. I vidim da ta uloga nema nikakvu životnu pozadinu, privatnost. Već je sve u ambiciji i sve je savršeno. I kažem, pa ovde je problem. Ovde je problem. Ta osoba nema intimnost, ta osoba nema razmenu misli, razmenu, ne priča ni sa kim na nivou duše. Čak i ta osoba ima problem. Ko će toj osobi da pomogne? Tako je. Tako da, isto je jedan divan zadatak i jedno divno osvešćivanje. I nadam se da sam to uspela nekako pametno i da prenesem. Pa jesi. Jesi zapažena ti je uloga jako i zanima me taj proces. Jesi imala konsultacije sa nekim psiholozima možda pa da vidiš kako oni, jesi možda gledala neke dokumentarne filmove, emisije da vidiš kako se oni ponašaju, tonalitet, jer sve to vrlo zavisi. Tako je. Položaj ruku, ne znam šta sve već ide. Da. Jesam. Moja sestra je završila psihologiju, upravo sam sa njom radila. Odmah sam nju pozvala kada sam dobila ulogu. Takođe, literatura, filmovi i konsultovala sam se sa ljudima koji se bave psihologijom, najviše, psihoanalizom. Je li lako? Pa nije, to su velike odgovornosti. To su baš velike odgovornosti. Tačno. Da. Ali to mi se dopalo što si rekla. Obećala sam sebi da ću da se disciplinujem i da se promenim. I stvarno si doprinela tome da si zaista maestralno odigrala. Hvala ti.